Pa ja da kažem dobar dan i eto tako brzo je prošlo ovih godina dana, bar se meni tako čini, pored svih ovih zbivanja koja su protekla u eto toj godini, od prošlog do ovog novembra ili oktobra, već kako ćemo gledati. Da, ovo je 20. po redu Novosadski jazz festival, Novosadski po imenu, ali internacionalni. I bit ćete u prilici da za neki dan se i sami podsjetite, ako pogledate web sajt festivala i kulturnog centra na kome će se također predstaviti program, ko je sve za ovih 20 godina, odnosno prethodnih 19, bio i učestvovao u glavnom programu Novosadskog jazz festivala. Na sledećoj konferenciji za novinare možda ćemo nešto više reći i o tome, a sada je naša namera da na ovoj prvoj najavimo program ovogodišnji i da vas, eto, zamolim da učinite sve ono što je moguće da informacije o Novosadskom jazz festivalu stignu do naših sugrađana, pa i dalje, jeli, gleda se televizija i u drugim delovima naše zemlje, sluša se radio i volila bih da u ovom nizu festivala i mi u Novom Sadu, kao i prethodnih godina, imamo punu ili skoro punu, uvijek skoro punu ili punu salu u Srpskom narodnom pozorištu. I ove godine, kao i prethodnih, imat ćemo uvodne i prateće programe i ja bih vam prvo rekla nekoliko reči o nekoliko uvodnih programa, jer postoje radionice za koje pretpostavljam da će biti zainteresovan veći broj novosadskih džez muzičara, kao i drugih mladih džez muzičara iz obližnjih gradova ili možda iz cele Srbije, jer prvi put kod nas u Novom Sadu imamo goste koji dolaze sa The Berklee Global Jazz Institute. Oni će biti jedan bend koji će nastupati drugog dana. Na čelu je Marko Pignataro, profesor i direktor ove institucije, saksofonista, ali držat će radionicu koja će trajati od 12. do 15. uveče. I to će biti različite radionice. Prvo, odabrat će se muzičari, bit će neka selekcija, od kojih će nastati jedan bend, pa će oni imati probe i u nekom momentu će se predstaviti publici. Zatim, bit će radionica po instrumentima, i to već možete videti u ovom programu, a onda ćemo imati i posebnu radionicu za pedagoge. Mi u Novom Sadu to još nismo radili i verujem da će biti veliko interesovanje i za tu radionicu. Biće naravno i predstavljanje The Berklee Global Jazz Institute i mogu jedino da vam kažem da ako malo pogledate, a verovatno su neki od vas to već i videli, neka velika imena iz sveta džeza rade tamo i verujem ako ova saradnja nam uspe, a ne vidim razloga da ne bude tako, da ćemo možda u budućnosti čuti i muziku nekih umetnika koji su tamo predavači, a i da će se ova saradnja produbiti. Moram da vam kažem i to da je Milena Jančurić, naša Novosađanka, studirala tamo i da će biti jedan od saradnika koji će brinuti o ovoj radionici i u stvari, zahvaljujući njoj, nekako smo brže uspostavili komunikaciju nego što je to možda i uobičajeno. Pre toga već, mogli ste da vidite, bit će jedna druga radionica. Ima puno vrednih muzičara, džez muzičara i u našoj zemlji. Jedna takva je Jasna Jovićević, saksofonistkinja, i sećate se, imala je ona i druge projekte, pa smo ih predstavljali u uvodnim programima Novosadskog jazz festivala. Ovoga puta pripremila je radionicu koja će se dešavati na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i učestvovaće još dva muzičara zajedno sa njom. Neki deo radionice je otvoren za javnost, a neki deo će biti, da tako kažem, unutar Akademije za muzičare. Bilo bi lepo ako biste mogli već u nekom prvom tekstu ili najavi, i to vas molim, da kažete nekoliko reči o ovim radionicama kako bi oni koji su zainteresovani mogli što pre da posete sajt, da se prijave i da prosto budu deo te priče. U uvodnom programu imat ćemo i
opet radionice, ja bih rekla, za decu i mlade. To je ona saradnja koju već negujemo nekoliko godina. Radi se o saradnji sa Centrom za socijalni rad koji drži radionicu po L sistemi, zatim sa školom Milan Petrović koja ima jednu učionicu koja pomaže štićenicima ove škole i učenicima da preko muzike ostvare bolju komunikaciju, a taj zvučni snop pokazat ćemo i u kulturnom centru na zajedničkoj radionici. Milan Jančurić će držati radionicu u muzičkoj školi Josip Slavenski, a onda, to već sad možete sve videti po datumima, a onda 9. novembra ovde u kulturnom centru u podne imat ćemo zajedničku radionicu. Tako da će deca iz Centra za socijalni rad, deca iz ŠOSO Milan Petrović, deca iz muzičke škole Josip Slavenski, kao i učenici džez odseka naše muzičke škole Isidor Bajis na čelu sa profesorom Igorom Molnarom biti svi zajedno ovde i verujem da će to i za vas biti interesantno i još jedno novo i lepo iskustvo, jer prošle godine su zaista priredili program i kada smo to sve ovde predstavili, zaista je bilo puno lepih momenata u smislu tom muzičkom, a onda i u svakom drugom, jer ta deca se možda baš i ne sreću tako često zajedno. U ovom uvodnom programu ima i nekoliko koncerata. Pre svega, ti koncerti počinju 6. i tada će ovde u Kulturnom centru biti koncert jazz hora Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Dirigent je Vesna Petković i to je, eto, hor FMU-a, još jedna aktivnost koja se tamo sprovodi, koju ćemo mi pokazati ovde u Kulturnom centru. Puno dobrih pevača i pevačica imamo u tom horu, trebalo bi da ih bude ovde preko 20 i nadam se da ćemo svi zajedno uživati. 7. imamo jednu zaista poseban jedan događaj, jer ako se sećate, a ovi stari malo kao ja, se sećaju da je u jednom davno u radioteleviziji, tada Novi Sad, bio plesni orkestar radiotelevizije Novi Sad. Smislili smo da u saradnji, odnosno smislili su ljudi iz radiotelevizije Vojvodine, a mi smo se tome priključili i pozvali ih na saradnju, vidjet ćete zašto, ne samo zato da bismo se setili i zajedno ostvarili taj projekat, ima i drugih programskih razloga, ali setit ćemo se plesnog orkestra radiotelevizije Novi Sad i bit će odličan koncert u Studio M, znači 7. novembra. 8. novembra, kako nekako red nalaže, sad, da li 8. ili bilo koga, ali eto mi smo odlučili da budu dan za danom ta dva koncerta, imat ćemo mlade na džez sceni. Lav Kovač i Marko Čurčić su okupili jednu ekipu muzičara, svojih prijatelja i kolega, sa kojima će napraviti jedan koncert. Bend koji su osnovali, u stvari proširili su jedan svoj, pa eto zovu ga Dragons Fluelkestra, možete da vidite koliko ima ovde imena i to je 11 muzičara. Ima među njima i oni koji su malo iskusniji, ali vrlo malo i jako je lepo, spremaju autorski program i verujem da ćemo i na tom koncertu svi uživati i publika, a i mi koji se bavimo ovim poslom. Dugo nismo videli bateriju Sambansu u Novom Sadu i u vezi sa Novosadskim jazz festivalom i ove godine se pružila ta prilika da malo u Novom Sadu na ulicama i trgovima ovde u starom jezgru grada učinimo nešto da malo i na taj način podsjetimo naše sugrađane i one koji su gosti u Novom Sadu, bit će tada tu i u vreme jazz festivala, na program festivala i malo da se zajedno obradujemo tom događaju koji sledi i eto koji će početi kad je reč o glavnom koncertnom programu 15. novembra. 10. će Jasna Jovićević sa dva gosta i sa prijateljima održati koncert u KC Lab. Vidite tamo koja je adresa, to je jedan od tih novih lepih prostora koji su osnovani u Novom Sadu i u kojima se mogu dešavati ovako
kulturni događaji, pa naravno i koncerti. Zatim, 12. novembra, 13. i 14. bit će koncerti u Cepelinu, na brodu ili kafeu Cepelin. Možda da kažem da je, ili da podsjetim, Ivan Švager, Ambire Band je imao koncert ovde u oktobru mesecu i zaista to je bio jedan tako jako lep, skoro bi rekla i dirljiv događaj, jer je Ivan Švager obeležio 75 godina života i 60 godina umetničkog rada. I okupio je jednu ekipu muzičara, napravili smo, pomogli smo da se ostvari taj koncert. Muzika je stvarno fina, kvalitetna i ko je slušao muziku Ivana Švagera, bez obzira što on pripada starijoj generaciji, zaista mogu da čuje dosta kvalitetne i vrlo slušljive muzike. I da ne bi sve ostalo na jednom danu, eto, ponovit će se koncert na brodu Cepelin. Dva dana kasnije na istom brodu, odnosno 13. i 14. imat ćemo goste iz Švajcarske. Tu se desilo nešto sasvim neobično i lepo, jer na čelu tog orkestra je gospodin koji potiče iz ovih naših predela, iz Novog Sada, koji je jednom svirao u plesnom orkestru radio televizije Novi Sad, a onda otišao u svet, bavio se muzikom i ko zna sve čime se bavio, to ćete moći njega da pitate i da razgovarate sa njim. A onda se dogodila ta divna prilika i žarka želja da se zasvira i u Novom Sadu. Tako da će ovaj kvintet biti u Novom Sadu dva dana i dva dana moći ćemo da ih čujemo na brodu Cepelin. Ovo sve što sam govorila je program bez ikakvih ulaznica, slobodan, otvoren i pozivamo sve, jer mislim da ima programa za sve generacije. Kada je reč o glavnom koncertnom programu, videli ste već, ako ste pogledali do kraja ovo što smo vam pripremili, ovaj pregled programa, i videli ste da će u glavnom koncertnom programu biti u stvari 10 orkestara. Imaćemo i jedan poseban projekat i počet ću eto od njega. Radi se o Jumbo Big Bandu koji će svirati 17. u subotu. On će biti sačinjen od 3 Big Banda. To je Big Band radio televizije Slovenije, jazz orkestar Hrvatske radio televizije i Big Band RTS radio televizije Srbije. Njihov nastup će biti veoma lep, verujem interesantan, jer još nismo imali 3 big benda za ovih proteklih 19 godina, a nismo imali ni Jumbo Big Band. Ako budete malo pogledali nešto o ovim bendovima, a sigurno već i jeste i znate o tome, onda ćete videti kada su oni osnovani, koliko dugo traje to muziciranje i oni kažu da, a ja im verujem, i proverila sam, 28 godina na jednom mestu nije bilo mogućnosti ili nije se desilo, možda je tako bolje da kažem, da na jednom mestu svira toliko big bendova. Da, to će biti i Jumbo Big Band, osim što će svirati pomalo svaki od tih big bendova, svirat će i zajedno kao Jumbo Big Band. Siegfried Figl je dirigent tog velikog orkestra, i taj orkestar je dobio podršku i fondacije Novi Sad 2021, Srpskog narodnog pozorišta, radio televizije Vojvodine i naravno u svemu ovome je i kulturni centar. Možete se lista onih koji podržavaju ovaj projekat i proširiti do naše naredne pres konferencije. Kao što vidite, glavni koncertni program traje 3 dana. Mi smo, zahvaljujući saradnji i sa ambasadom Izraela, sa Francuskim institutom za kulturu i sa Austrijskim kulturnim forumom, uspeli da realizujemo ovaj program. I kada sam već to pomenula, da kažem da Maša Garibian trio dolazi uz podršku Francuskog instituta, Šaloš uz podršku ambasade Izraela i Julija Zidl trio dolazi uz podršku Austrijskog kulturnog foruma.
Već sam govorila o The Berkeley Jazz Global Institute Ambassadors, to je sad ta vrsta programa i tu se pridružuje Marko Pignataro. Zatim imat ćemo i dva, verujem, benda koja mnogi od vas i onih koji prate jazz scenu u svetu i u svetu, bolje da kažem. Tu je The Steve Wilson and Wilsonian's Grain. Zatim tu je The Jeff Tane Watts Quartet. Tu je i Seamus Blake and French Connection. I mislim da sam sada pomenula svih 10 orkestra. Svi će oni svirati u Srpskom narodnom pozorištu u velikoj sali. Mi ćemo početi da prodajemo ulaznice za ovaj glavni koncertni program 5. novembra u Srpskom narodnom pozorištu na blagajni festivala. Cena pojedinačne ulaznice biće 900 dinara, a komplet 2400 dinara. I šta još da vam kažem, naravno, biće jam session posle svake koncertne večeri u klubu u Srpskom narodnom pozorištu, a i napravit ćemo izložbu plakata prvih 20 godina, tako da će se na jednom mestu naći sve naše plakate i kao što smo u proteklim godinama predstavljali muzičare fotografijama, tako ćemo sad probati da vas podsjetimo i na taj lepi dizajn koji je uvek pratio program Novosadskog jazz festivala. Kada je reč o onima koji su omogućili Novosadski jazz festival, onda mogu da kažem da ta lista još uvek nije zatvorena. Kao i uvek, do sada glavni finansijer programa Novosadskog jazz festivala je grad Novi Sad. Ove godine imamo i podršku Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Spomenula sam već fondaciju Novi Sad 2021, spomenula sam i ambasadu Izraela, Austrijski kulturni forum i Francuski institut za kulturu. Tu je, na toj listi se nalazi i The Berkeley Global Jazz Institute, zatim tu je javna medijska ustanova Radio Televizija Vojvodine, Srpsko narodno pozorište, OTP banka, Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, Akademija umetnosti u Novom Sadu, Muzička škola Josip Slavenski, Muzička škola Isidor Bajić, Šoso Milan Petrović, Kafe Cepelin, Centar za socijalni rad, da ne zaboravim, a kad je reč o medijskim sponzorima, osim radiotelevizije Vojvodine, tu je Novosadska TV, Dnevnik, Mađarso, Radio 021 i još nekoliko medija, kao što je Radio Planeta, Radio Signal, tu su večernje novosti. Tako je bilo i prošle godine, ova lista se širila i dogod je to bilo moguće. Mi smo se trudili da nađemo što više partnera i onih koji će pomoći, odnosno omogućiti da se realizuje Novosadski jazz festival.